Bolja opcija nego da ti kradem internet. Možeš da ti hvaćaš, brate. Ovo. Tako je. Dobro, jedno došli poštovani gledalci. A to pokušam da izbegnem. Zašto bi morao da najavljam? Treba tebe eventualno da najavljam da si nam gost. Da. Mene znaju, Ljafa znaju. Tako je. Sve je poznato. Podcast, doduše, trebao bi da je svake nedelje. Ovdje smo prvi put posle, šta, tri nedelje. Tri nedelje, da. Bila gužva, bio showdown, bio Dallas. Ali evo ga, podcast tamo na vreme, pre nego što nam Klajs pobegne na meč. Još malo, brate. Idem za dva dana. Tačnije, sutra uveče, sutra noć. Tačno to. Tamo smo te nahvatali pre nego što pobegneš. Da. Idealno. Odlično. Bio čovjek i na Aremaru. Kako bilo u Rumuniji? Pa iskreno bilo super. Jedno lepo iskustvo za mene. Ono, naučio sam neke nove stvari. Vidio sam kako se radi na tom nekom drugom nivou, taj tier 1 turnir. Vidjet ćemo kako će biti na majoru. Ali dobro je bilo, nema šta. Vidio sam igrao da si neke desetke sa ovim... Igrao sam desetke sa kasterima. Si ih polupao? Yes. Prvi dan je bilo, nisi igrao kanter i onda malo, dva sata u dvije nedelje pa mi je bilo malo teže da ih razlupam. I već taj dan sam bio posljednji pik jer niko ne zna kako igram. Sljedeći dan, prvi pik. I taj dan sam imao tipa 37 fragova, dobili smo 14, bilo, brate, znojio sam se. Mislim da sam tu u sliku i video, bio neki best of 3 na što se igrao. Da, dobili smo to. To je bitno. Dobro, ali inače, lepo druženje sa njima, upoznao sam kastere, stvarno mnogo dobar osjećaj i svi su bili korektni prema meni, svima je bilo wow što sam ja ovde, nekime čak znaju, sa nekima sam već radio, sa nekima sam, dok sam igrao me neko komentarisao i onda kao, a ti staj šef, ti ovo, ti ono, meni malo, znaš kakav sam ja. Kao, ali moguće mi se ovo dešava. Ja, ali to mi je nevjerojatno. Rekao si mi kao da ti je kao i kad si Katovice, ili tako radio? Da. Ili Proligu, šta beš? A i Katovice, pa postoje strani Proligu. I pričaš mi kako ti je kao... Trudno. Frka, ajde. Sme to da kažem. A nije ni frka, nego... Ali, da, zašto me čudi? Zato što igrali smo zajedno koliko dugo kanter i tebi nikad nije, što se, mislim, znam da nije ista stvar, ali nikad ti nisi imao tremu što se tiče igranja. Da, to je nikad. Ja nije nikad. Ali nije frka sad kao da ću ja napraviti neku grešku, nego jednostavno sve je drugačije. Drugačije radiš sa hudom nego što inače radimo ovde. Drugačije, ceo setup je drugačiji. Onda ja, može mi samo frka da ne pogreši tiče rada, ali neću uvati frag, akciju i to je jako teško da meni propustim. Ali, tipa ne znam, stavim loš veto. I onda, znaš. A dobro. Veljo, pre nego što počnemo da pričamo o realnom majoru, major će biti glavna tema dana, pošto dolazi za... Koliko počinje? Tri dana? Tri. Ponedjeljak. Četiri. Pa, tri faktički. Četvrtog počinje. Da. Realno da pređemo neke teme pre nego što dođemo do majora, jer ima tu zanimljivih tema. Mislim da za Blast i za Dallas, što sam nešto... mislim da za... da Blast i Dallas možemo da iskomentarišemo čisto eto ko je uspeo, ko je zakazao, ali to, mislim, podcast ćemo imati sigurno i pre nego što počnu Blast i Dallas. Major bi trebao bude glavni. Međutim, ima tu zanimljivih ovih stvari oko trenera. Znam da ti je Peacemaker jedan od omiljenih likova. Pa. Malo sam se razočarao jer sam tražio, stvarno sam dao sve od sebe da pronađem taj klip koji sam video za Peacemakera šta je uradio, to je koja je ta runda. Da. I ja sam video kad... Leti kroz kuću. Je, ali kunem ti se tog čoveka treba uhapsiti. Znači ne kao da ne, se on bane. Leti kroz kuću i gleda kako njim ide standard terorima. Da, gleda se na taj klip. Da. Igrali su protiv Imperiala, Imperial igrali su Esperanto, da, to je bilo, Nexa, da, baš davno. Oto. Oto. I onako ulazi u kuću A, Inferno, kao kanter, ide leti i ulazi tamo, vidi kako je kreću standard, yes, boost, yes. I onako malo, kao da obzervuje čovjek. Bukvalno ga treba uhapsiti, jer to je stvarno ne da. Da, samo da objasnimo gledalcima, dakle, onaj coach bug koji je bio pre, koliko sada već, godinu nešto dana. Da. To je bio onaj coach bug gde se trener namerno zaglavi na jednu poziciju na mapi i vidi šta se recimo malo tu dešava. Malo pa da, može eventualno statično i može se okrene. Ali otkrili su još dva buga, a to je da možeš da gledaš igrača iz treće perspektive, što deluje da nije strašno, ali opet možeš i tu da pomeraš kameru pa da vidiš što se dešava iza njega, oko njega. Ko je igrao PUBG iz treće perspektive zna koliko zapravo možeš. Realno, ali ajde, to je manje strašno, realno najgori u stvari, gori od onog statičnog je upravo taj free roam bug, yes, gde trener uđe i malo leti kamerica i ide svuda. Radi tvoj posao u stvari. Bukvalno, može postaviti cinematic observer posle ovog. Pa bilo je i za Maleka ono isto, Malek koliko god isto to davno bilo kada je bio za Get Vonja na DAS dvojici, ako sam imam isto nešto. Stvarno? Da, na DAS dvojici, negde kad dužem pa je leteo, pa sad... dugo traje klip. A meni je to
Užasno. Ali, to igrači znaju. Već kaže da nisu znali. Da... Pa zato ti pišem, pitam čiji je trener tada bio peacemaker. Pošto nisu znali. A ja nisam vidio koji je igrao to s njim. Herojko. Ajmo dalje. Mislim, to je bila neka druga herojka ekipa, ali je svakako, ali mislim, malo je komično. Mnogo se vezuje za organizaciju loših stvari, pa evo. Yes. Tako da, ne znam, vidjet ćemo na kraju. Ja sad pokušavam, mada mi je ovdje onako internet. Što fali mom hotspot? Na kraju čini mi se da se brojka trenera sumnjivih penje na nekih 90. Da, ali trenutno kao ispituju 50. Pa sada 50 i još koliko još, ih je bilo banovano ranije, da. Sve to dođe na nekih 90 nešto ljudi, što da, je zaista nevjerojatno. Ljudi to svi kopčuju ovog seta. Da, ja sam mislio da. I nisu htjeli da objave, vest je izašla pre možda sat vremena, nisu još objavili sva imena, to za Maleka i za Peacemakera se zna od ranije, yes. Pošto su ljudi kad su čuli da postoji još neki bug malo tražili, ali, pa su našli njih dvojicu, ali Essex je objavio da tri trenera neće moći idu na Antwerp Major. Da. Što počinje, šta smo rekli, za četiri dana. Zonik. Jel? Ne znam. Aha, ovdje tipo je. Da, ne znam. Ja sam razmišljao, nije nemoguće, ali mislim, toliko trenera ima, ne možeš da znaš ko je šta radio. Dobro, eto, možemo da pretpostavimo da je Peacemaker jedan od trojice. Da, da neće. Malek se nije kvalifikovao. Nije, tako da neće. Valens također. Tako da, Peacemaker nije nemoguće za Zonika. A stvarno nije. Koliko god Zonik bio majstor i veliki trener, možda i najbolji. Ali nema ko tu još, ajde. Ko je tada? Mislim, tada. Eto, kada je to bilo aktuelno, bio trener i ko je sad trener u isto vreme. Da može da... Sad razmišljam ko je na Majora. Ko bi onda, bukvalno Australija sada propada. Pa ne, pa ne propada, ali će da. Mati će senku na cijel taj njihov. Ljagu. Jeste, na cijel taj njihov. Neće Zonik. Dobro, momak. Nadamo se. A dobro, ko je još tu, ajde, stvarno, trenera koji su igrali tada pa i da igraju sad, to s, trenirali tada i treniraju sada za Major. Ali treba promoci. Da krenemo u priču za Major, pa ćemo gledajući ekipe znati i ko je. Može, tako ajde. Ništa onda, produkciju spremio sam tamo one sve neke linkove. Najbolje da prvo vidimo taj RMR koji si ti radio. Da. Ko se tu kvalifikuo recimo iz Amerike, Evrope, da možemo iskomentarišemo i ko je možda podbacio. Dosta iznenađenja, iskreno. Pa, u Evropi. Pa, dobro i u Aziji, realno taj Lou jedan nije prošao na Major, to je veliki. Okay, mislim da ovo čak možda i ono, prvi put, mislim, da ne igraju. Prošao je IHC. A zato su doveli novog trenera. Eto, još da, jedna vest od danas. Još jedna vest dana. Ko nije čuo, letni nekadašnji igrač Valiansa, Crazya i Nationa i Kontakta. Ja sam ispustio nešto. Mislim da nisam. Pomoćni trener Ekstremuma. Pomoćni trener Ekstremuma je prvi trener Tai Lua. Gledamo pogrešnu kameru. Ali da, meni se to iskreno jako sviđa. On je skoro potpisao za, mislim da se SC zove, da li estonska ili letonska ekipa. Da, vidio sam to baš. Ali Tai Lua je realno mnogo veća organizacija. Koliko sam vidio u vestima, oni imaju nameru da budu u Evropi neko vreme da bootcampuju, iako se nisu kvalifikovali ni za Major, ni za neke ove ostale turnire. Ja mislim da to može bude sjajno za Estora. Generalno, ista priča kao Emica, čovjek koji je učio kanter od Kasada i radio je to kao što ti kaže sa njim kao pomoćni trener i sad ko ne zna, ko nije igrao CS sa Emicom i Intelom, ti znaš, njih dvojica igraju ceo život kanter zajedno, da. A opet nekako uvek drugačije vide stvari, to je neverovatno. Čini mi se da je Nestor, obojica znaju mnogo o kanteru, a čini mi se da Nestor za razliku od Luke uvek vidi priliku, dok Luka je uvek ono kao, ne, previše rizično. Da, uvijek je Luka bio na siguricu da ide. Da. A Nestor u svakoj nekoj situaciji... Neko se plašio Luka da prozove nešto što je rizično i uvijek je bio... Tu je Nestor je tu, što ti kažeš, ono, pokušao da rizikuje i evo sad. Mislim da može dosta do Nestorom Tai Lua, igra se, treniruje sa Bantetom, znaju se već. Tako da, dobra prilika za njega i zaslužio je to da se opet vrati. Sigurno nije jedan od koča koji će biti manovatni. Pa, bravo, nije ni bio koč to vreme. Eto, prilike. Ne, ali ja stvarno mislim da može da bude sjajno. Znam mnogo o kanteru i ovo mu je prva prilika kao da se on pokaže kao trener. To što je radio onako kao podrška Kasadu, ili tako, Ekstremumu. Tako da ja iskreno sve najbolje želim Nestoru. Ja mislim da sam ja to njemu rekao, možda sam i ovako pomenuo nekad. Nestor je bio moj ono, idol kad smo igrali 1-6. Stvarno nisam znao to. Da, imam njegove stikere kad su bili na Majoru.
Tako da, Nestoru, sve najbolje, samo napred. Sad ja ne znam, piše, kaže u vestima, neće biti problem jezička barijera, kao Bentet je tu da prevede ako baš bude problem. Znaju engleski. Kako će on skapira njihovu komunikaciju? Pa dobro, kaže, opet kaže iz vesti da pričaju oni na... ono, prijave i sve u vezi kantera im je polu engleski, polu kineski. Mislim, znaš, već ono, prijave u kanteru. Kineski. Da. Šta je to kineski? Ništa. Pa dobro, šta kada dobiješ tako neki posao da radiš za taj lov, mislim da i ni učenje kineskog ne bi bilo toliko. Iskreno, mi mogu da igra za tu ekipu. Šta bi? Ovi mogu da igra za tu ekipu. Pa što najgore, verovatno. Da, da. I ja sam, pošto je bio, on je objavio pre neki dan da potpisuje nešto, ja sam se ponadao da bi mogao ponovo da zaigra, jer Emica igra i mislim se možda opet taj Pančevo duo da se nešto... Emica još nije zanično, nije. Dobro, nisam rekao gde. Rekao sam da igra, ali nisam rekao gde. Nisam se to potvrdi, nije valjda još izašlo, nije tako, nigde. Nije. Pa dobro, ali izaći će. Mogli su, mislio sam možda zajedno njih dvojica opet, ali mislim da je ovo sjajna prilika za Nestora. Samo napred, Nestore. Tako je. Je li sad vreme za RMR? Pa da vidimo šta ćemo prvo, Ameriku, Evropu? Možemo od početka, znači bila je prva Amerika, išla Azija pa Evropa. Tako je. Ajmo da vidimo Ameriku tamo. Ja i Velja smo, ti si bio tamo za 4 RMR. Radio sam. Praktički. Da, sve. Ono što ja sam negde propustio, ja sam bio ubeđen da se kompleksni nije kvalifikovao i onda kad smo se skoro zbunili u programu, pa kad sam bacio pogled, kad sam vidio da su oni zapravo bili 3-1, malo sam se šokirao. Da. Ali da, kompleksni ide na major. Opet kad pogledam koga su oni uspeli da pobede, mislim, dobili su dva best of 1 meča i onda pobedili Sao Caetano. Sao Caetano. Da prođu dalje. Mislim, uz svo dužno poštovanje za Sao Caetano, tamo je Danoko i to su oni... Se... Brazilici koji su dolazili kod nas na bootcamp. Tako je. I onda, sad ću sećam scene kad je Spanu došao i rekao je, kako se čita ovo ime? Ko su ovi? Ko su ovi igrače? Ja rekao, tir 2, 3 kanter, nisu loši. Kaže, znaš ove? Ja rekao, koliko sam ih puta radio samo. Igrali su naš turnire svi iz bootcampa, tako. Ali dobro, da, kompleksni po meni očekivamo da oni prođe na major. Pa jest, realno i jest. I G su svi kao očekivali, ja nisam verovao. Ne može. Ne može. Iskreno ne može. Ne može nikde. Šta misliš da treba menja, IG? Mi smo već ovo mnogo puta raspravili. A ne, šta misliš? Sve treba da menja, IG. Sve, pa da, to je onako... Ono. Dobro, imaju ideju da potpišu 15 igrača. Da. Pojavit će se neki dobar. Od tih 15. O, 15. Da su dva dobra. Skrpit ćemo nekako. Torku, katastrofa. Iznenađenje, pa možda rekao bih jedino za njih što oni nisu prošli, misleći naravno na IG. I verujem da će oni biti opet jedna od prvih ekipa koji će menjati... A ovo Mibar je otišao u Legend stage, tako? Oni i Furia su igrali za Legend za Amerika, imali samo jedan slot. I tu je Furia dobila 2-0. Možda malo iznenađenje za mene i da Pain je prošao, iskreno. Ne, zato što ja sam to čak pomislio i pre nego što smo ih videli u... Na Blastu, da. Gde su pobedili čak i Furiju, ali realno mislim da su oni ovde imali šansu. Mislim da je i ovde sistem pokazuje da nije savršen. Ok, Furija, ok, Mibar, Imperial, sve, ali neke ekipe prosto, neću da kažem dobiju lakši žreb, ali tako kako funkcioniše, ti si bio tamo, mnogo ti to bolje znaš. Nezahvalno je mnogo taj best of 1, jer može svako da dobije. Može početi mapu, znaš sam kako povedeš 3-0, 5-0, prvi full i onda ovaj ima već voda u ušima. Videli smo čak i G2 da je imao frku u startu i onda baš je teško, ono, po meni, te ekipe od tih američkih, meni tu samo, eto, niko mi nije iznenadio. Furija je realno podigla dosta svoju formu. U samom startu kad su počeli da igraju online, pobili su loši, mnogo loši. Mislim da je čak prvi turnir bio neki od ovih Snowsuit Snowova kod nas i da su izgubili 2-0, a bili su pozvani. I onda sad vidimo sve su već bolji i bolji. Zasluženo su prošli dalje. Ne vidimo odavde od kamere tačno ko je još tu. Furia, Mibar, možeš... Imperial, Complexity, Liquid i 9Z. 9Z možda je to malo iznenađenje, ali oni su imali onaj pakao poslednji dan kad su morali dobiju 2 best of 3 i dobiju oba. Zasluženo, stvarno. Ti momci, znači ono, bukvalno sam mislim čak i tweetovo,
Tako je, taj najniziv uopšte nije loš. Novo dobro. Dva best of 3 ljudi dobili za jedan dan. Svaka čast zaslužena. EG i Pain. Eto, EG, malo im je falilo. Ali verovatno i zasluženo nisu. I što je bolje za njih što nisu prošli na peč. Realno bolje. Jasne. Jer bi ovako... to produžilo samo život u torci koja ne, ne funkcioniše jednostavno. I to je to. Meni je najviše tu žao... Serku, meni bar. Pa... Iskreno žao. Pa ne možda pa... mi bude žao. Nekako mi izgleda kao da je on trebao mnogo ranije da ode iz ove ekipe. Jer koliko god opet to bila i dobra organizacija, misleći sve uopšteno, ne samo Kanter, i opet imaš dobru priliku u Americi gdje imaš možda dve ili tri ekipe, ja mislim da je on mnogo, mnogo ranije. Znači, tebi Stevice žao. Stevice je tvoj brat. Žao. Nije mi Stevice žao uopšte, nego mi je sama organizacija, to jest na način koji su oni, kome je palo na pamet da će Malek i Stewie da funkcionišu. Malek pa, koji je čovjek... Ja sam htio da kažem, i najviše žao Maleka, ali dobro. Pa mislim, žao. I on je znao u šta ide. I vrlo verovatno kada budu menjali, njega neće menjati. Pretpostavljam. Pa sad sa ovom odlukom, ako dobije ban, menjeće ga. A da, ako dobije ban... A dobro, ali koliko sam video, zavisno od toga šta su radili, eto malo se vraćamo na priču o trenerima, ali ako za taj free roam ban, ja mislim da nema šta. To je ono što je sam rekao. Meni je to gore ono nego, nego onaj kao statični. To, just, mislim, ne znam da li je za perma, ali mora da budu. Za perma, za sve Valve eventu. A za onaj... iz trećeg lica rekli su da koliko rundi, toliko puta 30 dana. Dakle, ako je jedna runda, a svima se, to je valjda bug koji se inače dešava jednu rundu, aha, valjda. Tako da će masa, ja pretpostavljam, trenera dobiti 30 dana ban. Pa dobro. I ono što je, je dobro, i svaka čast za trud, opet esicu, koliko sam video, nekih 99.000 demoa, 99.000 i plus demoa, što će za te tri treće lice te bugove da proveravaju svaki slučaj posebno da vide da li je nije isto ako se meni izbagovalo, a ne diram kameru i ono gledam iz trećeg lica ljafa koji bleju ne znam velikom pesku i ne vidim ništa ili oni koji su ono okretali da vide. Da, moguće da izbaguje jer sad on na primjer ustao i šeta okolo, tako je, a kompu sa strane upaljeno bootcampu negde, a nije za kompom, baš je ono nije okej, dobije ban. Iskreno. Mislim, da, tih 30 dana. To će kao da bude olakšavajuća okolnost za one koji nisu ništa radili. Da, ali opet je priča, vidjet ćemo šta će oni na kraju odlučiti. To je priča kao da će opet za ovo biti lakše, za ovo teže, ali bilo je i kada je prvi taj ban wave došao, bilo je onako neki poprično glupih banova. I misliš što se... Vremenski, da. Jer eto, imaš jedan primjer, ne znam ko je, trener Faze-a. Roban. Roban koji je čovjek... Ne znam sad šta se tačno desilo, koja vrsta baga, ali kad mu se desilo, čovjek se mutirao na TeamSpeaku i kontaktirao ljude i dobio ban. Pa dobro, ali to je ko ono sa Pitom koji je pisao Valve-u i dobio ban. Da. Razumeš, mislim, tako da sve treba uzeti sa rezervom koliko će to biti pravedno. I znači, ja se vratio mi na Nainze, a? Tako je, da se vratimo na Nainze koji je prošao. Sad, pitanje je, ja ne znam koliko oni mogu. A jako sto? Teško. A teško. Malo tu. Mislim da će sad dosta ekipa, best of jedan. Dosta ekipa koja je sada rizikovalo tamo i igralo loše, da će sad trebalo bi da otvore dobar major. Jer tipa, meni je 9Z možda će mi biti 0-3 pikem, prvo ne da ga odigram. 9Z 0-3 stavljam ili IHC, jer IHC ja ne znam što se njima desilo tamo. Moram priznati, ja to kad si već rekao idemo redom Amerika, Azija, ja iskreno budem nisam gledao Aziju jedan meč. Ja sam gledao, ja sam radio sve mečeve, ja mislim, Azije. I IHC, šta, brat, lomi? Ma ne veruš. Skor oni, znaš koje pucanje? Ja ne znam šta je, koje ono sens ljudima, šta oni rade, ono nešto. Je li ima, je li ono kanter koji ima smisla ili su prosto individualno? Na badači. Aha, znači neće mi što da. Dobro, to, i to mi je... Što pa možda na badači? Pa to je meni isto kao što ljudi pretpostavljaju da će Bad News Eaglesi da urade ne znam šta. Ja mislim da oni ne mogu proći dalje. Sve je to lepo, oni su individualno prejaki. I daleko toga da oni nemaju neku igru, imaju. Ali igraju football counter. Pre svega to je jaka individualna igra, pa će proći. Znamo kako su samo na Remar prošli onom igrom, kako su igrali. To protiv jednog, ajde, s kime će igrati potencijalno? G2, Astralisa i to, mislim, ja ne vidim da to može proći. Ne kažem, ali... Da, nikad se ne znam. Mislim, ajde, kad već pominješ PKM, video sam masa ljudi koji stavljaju kompleksti će proći dalje. Kompleksti je vrlo blizu da bude moj 0-3 pik. 0-3, da. Ali bez šale. Jer, ok, oni možda jesu super, prošli su kroz američki RMR, ali oni su... Ko ti je 3-0?
Razmišljao sam. Mislim, imat ćemo posle prilike. Dobro, ajde. Ti si, brate, domaćin, ovdje ti vojiš. Da ne otkrijemo sada. To je ona fora, pošto ti treba pet, pa znaš, bolje da ideš na to ko će da prođe. To me naučilo, to me sam diskutao s produkcijom juče. Znaš, 3-0-0-3 je realno veliki rizik. Yes. Ovako staviš pet sigurnih, ili ajde, sigurnih, dole i za 3-0-0-3 možeš malo da rizikaš. Ali da. Tipa ja mislim da to, IHC, realno Renegici 0-3 nije isključeno. Da. 9Z ja mislim da može još nekoga da pobedi. Ne znam s kim igra prvo kolo, s NC-om, tako? Tako je, ali ajde da ne preskačemo. Ajde, nećemo. Doćemo i do samog stage-a. Šta smo rekli, Amerika, Azija, dobro bilo Azija, šta, četiri ekipe Azija. To jeste malo sramota. NKT koji je igrao Blast Showdown, Impressions, sećaš se ti Impressiona? To mi je još poznato kao dolazi u BG. Dolazi dva puta sa reprezentacijom Indonezije. Indonezije. Da. Pričao o tome kako je realno je sramota što Azija dobije, mislim koliko god nama azijski kanter bio loš ili šta već, ispod nivoa Evrope, kako god, ajde politički korektno. Ali glupo je što samo oni šta, svi igraju, imaju mnogo ekipa, samo Azija ima četiri. Da. Mislim. Ali to je, eto, Line Vision su bili kod nas, da, oni su trebali da dođu. I umjesto njih je bio po Looking for Work. Tako je. I eto šteta za te momke koji su bili ovdje u bootcampu 6 mjeseci, yes. Spremali se, kvalifikovali se na taj RMR i nisu dobili vize. A ti ulažeš sve u to da odeš na taj RMR. I ja verujem da su oni tamo mogli da iznenade. Sveća se prvi put kad su došli, prvo kolo im je bilo na blastu protiv G2. Onaj mali što je napravio vezu. Dobili su G2 prvu mapu, ne veruju ljudi. Ja, na vertigo. Tako da je ono, došao Looking for Work, svima je to bilo zanimljivo pošto je došao onaj mali, ne znam, sigutenje u Čaleta. Ne kapiram tu situaciju, ali ajde, to je njihovo, verovatno. Nisi jedini. A Čalet upak. Čalet tu kao, ispoštovo. A i Nikolo tata vozio na turnire, pa... Je li tako? Pa ništa nisu uspjeli da urade. Šteta, meni je stvarno bilo krivo Lean Visiona malo. Jest. Za one koji ne znaju, Lean Vision je bio ovdje u Beogradu kod nas. Ja ne znam. 6 mjeseci, ajde, neka i bude duže, 4. Boga, nije, ne bih rekao da je 6 sigurno, bili su. Ne, ne, duže. Duže sigurno od 6, ja mislim. Ja mislim. Oni bliže su, možda godini nego 6. Oni su, pa šta si rekao, prvi meč koji im je bio? Blast Fall. Da. Ljudi su otišli pre mjesec dana. Jeste, da. Znači ja stvarno ne znam sad da na ovom internetu proveravam da tražim kad je bio Blast Fall. Bumerčina. Ali nije do mene na internetu. Ne, nego na ovom internetu. I meni je jako krivo zbog njih stvarno. Momci zaslužili. I verujem bi prošli dalje. Sigurno. Pošto je najgore, postoji šansa da. Da. Mislim, jeste malo, kad s druge strane pogledaš, možda malo i karma, jer su oni igrali onaj, pošto ja zaimala više različitih kvalifikacija. Oni su igrali oni kvali Middle East, da, igrali spod i Lobanjice, sećam se bez pinga. Na 150 pinga. I prošli što je. I prošli su. I dolaze su me pitaju kao šta im je lakše, kao ako koriste VPN, da li će imati manji ping? To sam produkcijom isto pričao, da li će imati manji ping? Rekli su ne, nemoj da pokušavaju, tako da ljudi na 150 pinga prošli. Da. I otišli kući. Da, igra im je beša i trener, ja mislim da. Ne znam mesto koga, ali znam da je Vadim. Rus. Jeste, Vadim Pančuk. Koji je igrao tu i čak je to ljudi prošli stvarno svaka čast. Si našao svoj kada je... Evo, kopam da vidim kad je bio... Mene sigurno više od 6. Kad je bio taj duel protiv 100%. G2. Dakle, duel protiv G2 su imali... U oktobru. Oktobar, novembar, decembar, januar... Šta, kad su otišeni? Ima mjesec dana. Da. Više od 6 mjeseci. Bio 7, ajde. Bio sam zaokružen. Ali pola godine su bili u Evropi. Yes. Kvalifikovali se na jedan turnir, nisu uspjeli da odu i to je to. I vratili se nazad. Još na kraju to ispalo neki problem. Ne mogu da odu, pa ne mogu ni da ostanu, pa ne znam šta se sve izdešavalo. Ali stvarno, šta baš bez veze pričam. Što ti kažeš, ako su već bili toliko dugo u Evropi kao što je to, na primjer, taj Lou planira da bude, sigurno da su i napredovali ovdje jer su igrali, vežbali, igrali su, vidim i Fans Park, igrali su i koje kakve kupove. Dakle, igrali su sve živo, bukvalno što su mogli igrati u Evropi, odigrali su. Igrali su protiv svih mogućih ekipa, tako da su sigurno napredovali što se toga tiče. Ja vidim, igrali protiv Super Jimmy-a, protiv Kove, Singularity-a, sad to nisu ne znam koje ekipe, ali igrali su, pobedili Dignitas, recimo. Igrali, bili tu i na kraju kvalifikacijski turnir ne odeš, to je stvarno bez veze. Ali realno i bez veze situacija, što kaže Impression, da oni imaju samo 4 ekipe. Kako god to kanter bio, mislim,
svi dobijaju svoje predstavnike, a oni kao, evo četiri ekipe, budite srećni što imaju toliko. Mislim, malo je... Ne znam što su to toliko skratili, ranije je bilo više, ali tako se ja... Jesi oni istili svoj minor su imali? Yes. E, pa to. Yes. To je ona Renegade-Sailu-Fina. Pa da, evo sad Sailu-a nema. Ali bit će sledeći. Ali bit će, sad će Nele da ih... Da bacimo pogled na u Evropi što se desilo A i B. Mislim da je, barem ako se ne varam, B malo više iznenadio, barem što se mene tiče. Mada nisam siguran sada. U A je već sve bilo ono sigurica, tako? Pa ja mislim da su A na kraju manje više... Vitality je jedva nešto prošao. Jeste, igrao posljednje kolo. Navi je imao 3-1, izgubio od Heroika. Heroik 3-0. OG je ispao tu. E, jeste. E, tu je bio... To je jedan od... OG i Mouse su, rekao bih ja, i Entropic. Ajde, 3. Mada Entropic CIS ekipa, ali svakako. I pričali smo o tome već bili, kad se ja vratio, kao što je Mouse ispao, pa neko rekao, ma Mouse je onako, nije ništa. Meni Mouse, okej ekipa. Jeste. A dobro, evo, mislim, vratilo mi se malo, kvalifikovali se za Dallas. Mislim, znam da nije baš isto, jest, ali... Meni krivo za Nexu. Jeste, jeste. OG, jer... kad se pogledaju njihovi rezultati, izgubili su jedan meč u produžecima koji nisu trebali izgube, ako se ne varam, i onda izgubili dva puta 16-14, taj meč za 2-2. Oni su na kraju bili 1-3, ako se ne varam. Sad ću bacim pogled, ali realno je da je OG trebao da bude na majoru. Ali čini mi se, ja mislim da nisam tweetovao, ili možda čak i jesam, ali oni su imali taj problem i kad je Alexi bio u ekipi, a to je da gube neizvesne i teške mečeve. Mislim sam radio njihov meč protiv Eternal Fire. Su igrali s njima Vertigo? Jesu. I nek se kolovo 7 puta za redom Asajda se bore za rampu, Kalix i Xantares buše smoku i ubijaju ih svaku rundu kroz smoku. Znači, kao CT ili kao te? Kao znači CT su bili Xantares i Kalix. Nek se kolovo 5 rundu za redom da se bore za rampu. Ne, alo, lupili im rampu, bukvalno. Ne mogu se izbore. I ono, ja sam radio taj meč, baš sećam, to im je možda bilo i pred ispadanje nešto. Ali šteta za Nexu, jer i onaj zaslužio je... Jest, i onaj šokantni poslednji duel Portugalci, koliko god ja mislio da oni verovatno nisu kvalitet za major, ono je... Meni je krivo što oni su prošli... Onako da ne prođeš, ja ne znam. Ja ne znam. Mislim da i Sinners imao 2-0 isto, je li tako? Baš full tilt. Ali to opet se vraćamo na tu priču, 2-0 imaš besto catcha. Ali to je zbog sistema, to je ono što sam krenuo da ti pričam. Dakle, čini mi se da je bolje biti, jer sistem je takav, ja ne znam kako određuju... Bolje biti imati jen. Ja ne znam kako određuju inicijalne mečeve, kao po nekom rankingu, jel? Da. A ima neka bodovanja, tačno, to nisam ja baš skapirao najbolje. Ali ono... Meni je jasno kako dalje ide. Naprimjer, ja sam jedan, ajde, neki outsider unique i igram prvi meč, samo sekund. Protiv nekog koji je... Protiv nekog koji je jak. Da. Evo, recimo outsider si. I to je best of jedan. Ja dobijam realno jako dobru šansu da iznenadim outsider si. To se desilo, ja ću sad pretpostaviti da se to desilo, naprimjer, sa Forza. G2-ku. Dobro, ne, ajde, Forza izgubio. G2-ku izgubio od Anonima. Da, eto, Anonima uzmi. Anonima dobio 22-20. G2. Jeste. I oni su eto, u tom početku već imali start odličan. I o tome se radi. Ja dobijam best of 1 šansu da iznenadim favorita, što realno nije nemoguće. Mislim, best of 1 mečevi su ono, nije baš bacanje novčića, ali odigraš ključne runde dobro i ti si pobedio. Iznenadiš tu i zato što ti je protivnik bio jak u prvom kolu, ti dobijaš drugo kolo, isto best of 1 duel, neku slabijeg. Tebi je u stvari najbolja šansa se kvalifikuješ, koliko sam ja razmišljao malo i gledao rezultate, najbolja šansa se kvalifikuješ za major je da zapravo da budeš outsider i da iznenadiš prvi meč. Prvi meč ti je možda i najbitniji, jer ćeš imati posle šansu da igraš protiv nekog svoje jačine da. Za 2-0 i onda 3 best of 3, a pa ako iz 3 ne možeš pobediš 1. Pa nije mogo Sinners. Pa da, ali faktično... Znači su imali 2-0 i izgubili su sva 3 best of 3. Faktično ti je taj prvi best of 1 najbitniji. Tako je. Nije bitno da li si outsider ili favorit. Jer opet, ako si favorit, ako izgubiš, opet ćeš dobiti neku jaku ekipu po toj logici, to jest po tim pravilima. Tako da je suštinski taj prvi meč i odlučujući donekle. Iako, jel te, ima još da se igra, mora doći do 3, da li poraza, da li pobede. Ali da. I evo ti, na primjer, ajde, nije baš, dobili su okej ekipe, ali Eternal Fire koji izgubio od FaZe-a, dobio Dignitas. I kako je dobio Dignitas? Znači, ja ne mogu da verujem da se ona runda restovala. Jeste. Znači, ljudi, oni nisu prišli sajtu da plantaju bombu. Oni pali su... A, sa bombom što si izbavljala. Znači, oni su pali
bukvalno se ono završilo za 30 sekundi i oni stavili pauzu i kao mi nismo imali bombu. A vi ste umrli svi, gdje god ste izgubili duele. Da, što niste tražili pauzu pre toga. Meni tu, ono, nije, na kraju su eto dobili taj meč. 22-20, onda izgubili od Vitality-a, dobili Fnatic. Čudo. I eto taj OG meč, 16-14. I oni su otišli na major. Ali eto, oni su dobili OG 2-0. To je tačno, to je tačno. Taj posljednji meč ne može ništa da im se da im Bili se su Dust, Vertigo, taj meč. Jeste. Da, radio sam. A OG, što se samog OG-a tiče, kad ih već pominjemo, OG, taj duel koji sam ja, da, to je duel koji sam gledao, OG Forza. Isto na Dust dvojici. I tu je OG vraćao na CT strani, na kraju vratio u 15-15 i ja rekao, to je to. Produžeci, 17-19. Da. To je meč koji nisu smeli izgubiti. Pre toga su dobili Mauzu i izgubili od Navija. To je, rekao bih, sve ono, okej. Okay. Izgubiš od Forzea, dobiješ Unique, igraš protiv Eternal Fire za prolaz na Major i izgubiš dva puta u 30 rundi. Šteta. I to je ono, kažem ti što sam ja u stvari tweetovao, nije do nekse, OG je uklet da gubi 16-14. Jer znam i MBK i od kad su napravili ekipu i Alexi kad je bio tu, oni su stalno gubili 16-14. Ja ne znam da li će oni menjati nešto kada se završi Major, vrlo moguće da hoće, ali desit će se opet isto godina kao sa Alexi B-em. Ne znam što je neksa tu, što oni će propustiti veliki deo turnira. I to je problem. Pa dobro, igraju Blast. Pa mislim, dobro. Igrali su SL Pro Ligu. Neće igrati Major. Dobro, neće igrati Major. Igraju Rubet Cup. Igraju, tako je. Pošteno. Mislim, svakako da je Major svim ekipama prvi na tapetu, ali mislim... A dosta ekipa se i zameni može posle Major. Uvek to bude. Tu je taj presek stanja. Post-Major shuffle. Da. Tačno su igrali najbolje kada je tek došao Nexa, taj period kada su svi stvarno izgledali. Startu. Jeste, stvarno su izgledali nevjerojatno i svi smo bili kao u fazonu, to je to, igraju sjajno, Nexa vodi, sve super. Ali evo ti primjer onoga što si ti rekao, izvini. Forze. Kako god ja gotivio Forze i Jerryjevu priču koju je krenuo da igra Hunter pre sada možda već 4 godine, ali point ostaje ista. Mislim da je ono u Forzu 2000, ne bi da lupim, ali pa možda... Ne, ali je priča bila da je on bukvalno krenuo da igra Hunter i samo... On je krenuo profesionalno da igra, a počeo da igra Hunter pre godine napre toga. Da, bio je Master Guardian. Bukvalno bio lik matchmaking. Čovjek igra match. Da, i sad vodi ekipu. Zato je ta priča kao... Svaka čast. Ali evo ti Forze... koji je realno bio iznenađenje za sve, što nigde nisu, ništa nisu igrali, nigde ih nije bilo. Dođe Forze, izgubi od Heroika, dobije Game Legion, OG i SO. I prođe na Major. E, iskreno, slabe ekipe. Jeste. Mislim. Jeste. Stvarno jeste. Uvijek čujem da deliš neke dresove. Tako kažu. Ne, mislim. Pa bila je ideja da nešto podelimo. Podcast, pa da, ne znam kakvi smo. Dobro, nismo loši. Nismo. Malo brzamo. Ideja je, ne moramo, ali sad ćemo. Ideja je da podelimo neke dresove, neke ekipa koje su na Majoru. Tako baš. Liquid? Ne. Mislim, da nisi trebao da kažeš to. Nisam trebao da kažem. Ali uglavnom, ideja je, dakle, svi naši gledalci, jel ti si na Twitchu? Ja sam na Twitchu. Ja sam na YouTubeu, nadam se. Izgleda jesmo. Ideja je da gledalci izrimuju nešto u chatu. Ja se ne znam, ćemo one rime kao spamuju da pobedi G2 i to ili... Da, kako god. Deli se moja big majica. Žalim se, ne deli se. Opraćemo je. I nećemo je dati. Čuo sam ja 16 meseci nisam, dok big majica internetu? Da. Ko nam radi mrežu? Do mene. Nisam tu, ljudi. Ne, oprošteno ti je pošto ideš za Belgiju. Ali da, dakle, u chatu možete da počnete sad, Veljo, hoći ti da kontroliš to. Tu sam ja. Tu bacate, ideja je da neku rimu, recimo, mora biti neka povezana za Kanter. Jeste, ja ću da pratim pa ću da vam... Velja će da prati i zavraće najbolju. Pa mislim, ja ću da vam kažem pa ćemo Aha, da većamo. Ja, da ne bude da demokratija, ja sam, tako jeste, je. Jeste, da ne bude posle... Tako je, glasanje. Znači, biramo tri najbolje. Tako da. Je, onda podelit ćemo neke dresove, vidjet ćemo, ne znam, produkciju u dogovoru. Neki dres. Vemajca. Pa će, dakle, ko ima neku drugu nek ideju... Bude... Po 15 minuta za podres. Neka bude. I neka počne sada. Dakle, ko hoće da osvoji neku nagradu, nećemo otkrivati još šta i ko, ali pišite nam, pa ćemo mi već vas proslediti dalje kako da do tog dresa i dođete. Mada, imamo pobednika. Da čujem. Jel za program? U relogu je važan šraf Veljko Karanović Ljaf.
Taj neće pobediti sigurno. Ja. Tri dresa daj to čovjeku. Što ne radi? Što ne radi? Ali dobro, Pečurka je više onaj april kao, on kao da je nešto dobro. Da. Ali treba nam dugme ono. Da. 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 Ovo je bilo error. Za... Ništa odrasa. Velugo je važan šraf, Veljko Kranović, ja stvarno. Malo čovjek je pobedio, ja ne znam. Jel to, to za tvoj stream, brate? Nekog naloga, a drugo... Da, da, ja sam, ne, nema druga posla nego... Da... Čio ću da šta, ajde, da sredi, da se preko veze. Da nastavim mi sa pričom dalje, a vi gledalci samo pišite. Slobodno. Nisam baš siguran da je najvažniji šraf Karanović Ljav, ali nešto ćemo već izabrati. Za, e, pazi, predložio si da bira svako od nas pojedno. I to je mogao biti tvoj pobednik. Ma, veća ćemo, ne. Ti si hteo da glasamo, tako da, šta da ti kažem. Grupa B na Remaru, tamo gde su Bad News Eaglesi odneli onu pobedu na kraju i uspeli da se kvalifikuju na Major. Ne samo to, uspeli da... Po prvi put odu na Major, evo i grupe B, Copenhagen Flames i još jednom, ja ne znam šta je s Copenhagen Flames i Major turnirima. Ima i dobro sistem, vjerojatno. Da, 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 da. Nima najviše odgovara, sigurno. Kako je ljafe? Ali tu problem, su problem. Playersi, Copenhagen Flamesi, NIP. Morate ispraviti Cloud9. Da, jao, da. Tačno, Cloud9. Cloud9. Nisu ovdje ispravili, nije moja krivica. NC, G2, Astralis i Bad News Eaglesi. I... Spirit. Spirit. Eto vidiš, još jedno mega iznenađenje. Još jedna stvar koja čini se da se poklapa Copenhagen Flamesi i ove ruske ekipe koje na Majoru... Ja ne znam zašto ljudi misle, ja mislim da bi Spirit i Forze mogli da možda... Iznenade. Spirit teško. Misliš? Mislim pre Forze nego Spirit. Spirit ja ne mi nekako... Pa cela ta ideja je priča, znaš li sam pričali vidiš, smo... Mislim, dobro, okej, okay, prošli su dalje, ali kao sad je... Paci je dobar. Jeste, ali... Kaže Spirit. Oni benchuju Chopera, to mi... Cela ta ideja. Benchuju Chopera, hoće da dovedu nekog novog in-game lidera i onda posle mjesec dana, aj nemamo nikog Chopera, vrati se i sad Chopera opet vodi. Koliko ja opet gotim, ja gotim Chopera, stvarno. I njegove ideje u kanteru i viziju, ali... Ne verujem da oni mogu nekog. Kako su dobili sve? Ko? Spirit je... Izgubio od NC-a, dobio ASG. Izgubio od Sinersa, dobio u best of triju... Endpoint i Anonimo. ASG. ASG, malo te ne mix ekipa, Endpoint i Anonimo i na Majoru si velio imaš svoj sticker u kanteru. Hmm? Aj ponovi. A, ko ima? Slušaj moj ekip. I kaže o, Spirit ove. Ovako ovaj prođe kada i komentariš o meču. A, pratim Rimeo. Aha. Spirit, da bi prošao i uzao stickere i bio na Majoru, prošao ASG... Best of 1, Endpoint, Best of 3 i Anonimo Best of 3. Izgubili od Sinersa i Enca, ali dobro, govorim ti što su pobedili. ASG, Endpoint i Anonimo. Mogu si ti, brate, velja na meču? Mogu sam najlaganije što ne kažem. Mesto Chopera. Jeste. Ja je Chopper. A ne ide Chopper, pošto biti ti. Evo, na primjer, Copenhagen Flames koje smo pominjali, dobili Sprout, Sinersa i NIP. Dva Best of 1 duela. Ovako. Boš sačuveš. Jeste. Ali dobro. I to nas dovodi do samog Majora, jel možemo sada da vidimo spisak ekipa i možda bi mogli da krenemo da igramo, cenim da će to potrajati, imamo još šta, 45 minuta, svaka od nas trojice po 15 minuta i manje više to. Onda, barem one prve prognoze koje možemo odradimo, pa da vidimo... Ali malo mi ti parovi nezahvalni za Major. Prvo kolo? Da. Pa... Sad ćemo vidjeti. Ali nije mi je to lepo poređeno. Ja ne znam što ljudi misle da... Astralis ima... Ja sam vidio da ljudi nešto nisu... Mislim, ljudi, navijači, ajde, mi ovako koji igramo, da nisu nešto ovaj, srećni što je G2 izvuku Liquid. Ja mislim da je to sjajan prvi par. Jeste. Ali Astralis... Izvuku, koga je Astralis izvuku? Miću Žicu. Miću Žicu. Sad ću i to da ti kažem. Ali... Kaže, svojketa gledam na malom ekranu, ponekad ga sretnem i na noćnom bazaru. To je Čedica. Čedica. Čedica neće dobiti dres. Spoiler alert. Eto, Čele, dao si se od sebe, a čovjek te ugasio. Pozdrav za Čedicu ovom prilikom. Mečevi i Čele, samo daj mi sekund. Izvinjavam se, do mene. Dobro, meni je, na primjer, drago, eto, promenili smo da ljudi pogledaju podcast pre jedno, evo. Evo i tabele svih ekipa. Još kad ja ne vidim. A jeste malo, malo je šitno. Izvini, produkcija, ali... Može, ja. Dakle, evo, može HLTV u dark da se... Čevko, Vitality Complexity,
Bad News Eagles i Eternal Fire, to su meče i prvog termina, hoćemo po meč, realno, pa da se bacimo na pikeve, a? Ajde. Mogli bi. Vitality Complexity, veljo? Ti misliš da Vitality osvaja među? Ne pitanje. Mislim, ali mislim Complexity je svojki. Vitality. Mislim Complexity je aha. Tu. Da. Ajde, moj brat Apex. A pazi, Best of Jan je. Znaš, Junior odigra jednu dobru mapu. Za Ivo. Vitality. Ajde. Otlučat će za Ivo. Vitality. Džabe. Mogu da te gledam kako hoću. Možeš sto puta, nikad neće reći. Dobro, drugi meč, Bad News Eagles, Eternal Fire. Ja bih rekao poprilično zanimljiv duel. Bad News Eagles. Bad News Eagles, Eternal Fire. Da. Pa ja mislim. 1-0 startuje, ja već. Misliš? A da. Misliš da? Kakav oksik, bre. Jedan ludaci, ovdje im trče, brate, neće vrati. Što, ovi ne trče? Da, ovi ne trče toliko. Kalix stvarno podigao je svoju formu, bio je pao jedno dve godine, nije bilo nigde. I sad Novo Veramaro je stvarno odigrao, ja se sećam njega i ranije sa Lanova 2016. Turska kad su osvojili ovde svetsko, tako? Tako je. Tad su on i Krcantares, tad je bio Majer sa njima. 16 godina, da. I tačno mislim da je vratio taj njegovu tu formu koju je tad imao, ubio je. I onda ga nije bilo, neko vreme zatajio momak i sad ovo Veramaro oduševio me, odigrao je perfektno. A neće ovo... Ne bre, Kalix. A čitaš tamo, pa nisi, ja sam, i nisi ni u meču kada komentaraš. Kalix te oduševio. Da. Što? Dobro. Dobro, ja, ja ću kažem Eternal Fire, ja mislim da oni tu... Ja ću da kažem Eternal Fire. Dobro, ja ću da budem... Ja mislim da bi mogli. Ovamo... Mislim ekipa koju vodi Voxic, ne znam kako mogu da je shvatim za ozbiljno, ali nek bude... Prošli ljudi na major, molim lebo. Prošli ljudi na major. Dobro, ali dobro vidi, to je mislim plus za njih, za Voxica pogotovo. Pogotovo nakon onakvog završetka u Cloud9-u, kad su ga šutnuli kao da je najgori. Zamenili ga posle, šta je bilo, dve nedelje. Čovek napravi svoju ekipu, nije imao, ja mislim, opciju, ja pretpostavljam, ali odlučio da napravi nešto. Ja se sećam, dobro si pomenuo to za Tursku tu. Ja se sećam, pošto je realno Voxic još tada kao važio za talenta. Yes. Pre nego što je otišao u Mouse. Važio za talenta i onda su oni pravili tu Sangal. Da, bili i su... njega nisu zvali. I bila je neka priča da oni i Xantares nisu baš dobri, u najboljim odnosima. Da. I su im bili dugo na bootcampu sad pred RMR. Baš su i živjeli zajedno nešto dugo. I vidi se tačno taj napredak, nema šta. Voxic je, mislim, opet ima, kad ga obzervujem i držanje njemu, opet ima ozbiljne zicere koje maši. Ono što treba pogodi čovjek, ne pogodi. Dalje u akciji trenutno razmišlja. Što se ima lik 7-7. I on baš igra na levoj ruci, da? Da, mislim da on jedini. Jedini koji igra na levoj ruci. Levo ruci. Da. Pa dobro. A čekaj, a Jax? Ne, za Jax. Ne. A ne, Jax samo igra. Da, Jax, Jax ima bug sa strelicama, tačno. Amanek slušao bro. Tako je. Eto, to je bila glasina da bi Amanek i JKS mogli da odu EG. Ne znao si pročito da. Ne. Za Amaneka mi je još jasno. Jake, JKS po meni služe bolju ekipu. To smo rekli ja i Karanović. Ne sviđa. Ja njemu želim dobro. I stvarno mu želim. Ja mu ne želim. Ja mu ne želim, EG. Što dalje? Ako slušaš, momak. Nemoj, molim te. Dobro, dalje mečevi G2 Liquid, mislim da svi tu govorimo G2, jel? G2. Liquid, nešto, veljo, ne? Ti si obično taj koji protiv uroka i tako neke izgovore daje, ne? Sram te bilo. Aj reci Liquid. Sram te bilo. Da izađem iz studija. Nisam ja neko ko, jel te, naravno vijački G2, ali da ako mislim da će Liquid pobediti, ću da kažem Liquid, ali Liquid neće pobediti, tako da mislim G2 je realnost. A onda derbi prvog dana. Forze Renegades. Forze kukuće. Šok bomba. Što najgore, to je možda duel koji Renegades čak možda i mogu da dobiju. Ja ne cenim njihove šanse, da. Ja ne cenim njihove šanse, mogu, ali šta, može, to je, mislim... Ma realno, Force. Astralis i HC. E, viš, tu mi se ne sviđa taj par. Ali opet popravili me, Astralis. Zar ne? Jeste popravili me, ono što je, pričali smo o tome juče. Da. E, ovi IHC su bili najbolji u svom. Tako je. I otišli su na lošijeg iz B Europe. Ali to je baš, Pa dobro, ali mislim, nije dobro, ali te Astralis. To je mogu da bude taj Lu i sve. Pa ja mislim, to mora biti Astralis. Astralis. Ja ne znam šta igraju u Mongoliji, kao što rekao, nisam pratio njihove meče. Ali, Jurnjeva. Mislim. Pa ja verujem da će biti zanimljiv meč, ali... Pa ja ne verujem. Ne, 6-7. Ja mislim da će Astralis da ih ubije. Šta? 7? 6-7. Oh,
Pa možda i to mnogo. Dobro, iskreno. Mislim, meni je zanimljivo da gledam kako konfig širi ko životinje ubija. Kako igra čovjek. Pa mene iskreno generalno oduševio Glebe u posljednjih par dana, ono što smo ih gledali, ali da, generalno, to je ono što sam krenuo da kažem, nisam završio, mislim smo u tom trenutku imali onaj tehnički problem. Napravili smo pun krug, pošto nam je podcast na dve nedelje, da neko baci pogled na jedno tipa 4-5 epizoda unazad koliko smo pljuvali Astralis i da nas sluša sada. Ali sa razlogom. Pa znači, jest. Nije kao da smo mi imali nešto protiv Astralis. I Big isto. Dobro, Big mi je i dalje enigma, ja ne znam kako su oni. Ne znam ja kako, ali jesu, pazi, u Legend Stage-u sama činjenica su oni stigli dotle je, rekao bih, onako poprilično dobra. I opet kažem, sve što smo mi rekli je imalo smisla za Astralis. Nije kao da smo mi pričali kao napamet da mi mrzimo Glaiva ili Dance ili nešto, ne znam, jednostavno su ljudi bili užasni. Ali sad sve izgleda bolje i bolje. Jeste. I... A zbog konfiga? Pa nije samo zbog konfiga. Ali vidi sad, ja mislim da je najviše zbog Trace-a. Pa ja mislim da je najviše zbog Farliga. Prvo zbog Farliga, pa zbog Trace-a. Jer im je Farlig donio neku novu dimenziju, sad imaš nekog ludaka kog možeš da ostaviš samog na strani da ne brineš da će on nešto loše da uradi ili opet. Mislim da je Farlig ogroman upgrade u mesto Lucky. Da je to... Evo Lucky danas, valjda kickom. Baš. Danas je valjda zvanično. Dobio opciju da... Da. Malak. Sve najbolje. Opet i za Lucky, ajde da ne bude, da ne imamo nešto i protiv njega. I Lucky, ja kad sam vidio, on ima 19 godina, ja mislim. I za njega sigurno ima prostor da pokaže šta može, ali Farlig ako opet... Viđali smo ga i desi mu se da više, koliko gotovo možda glupo zvučilo, da više fragova uzme puškom nego snajperom i da ima neke promaše, ali kada dođe u formu Farliga, ako bude onaj pravi, mislim da će to biti jako, jako dobro za Astralis. Ja mislim da je zapravo, slažem se, Farlig nema šta da je upgrade, ali meni se čini da, sad ja ne znam šta radi Trace, ali rekao bih da je nešto evidentno radi dobro još u Lingvi Vikingsima pa u Ekstatiku, jer su oni popeli se sa tipa top 50 na top 30, što nije malo, da. A u roku od 2 mjeseca sa njim. A onda je došao sad u Astralis i ono što sam ja primetio, makar sad kada smo gledali u posljednje vreme u odnosu na ono ranije, jeste da sada imaju, mislim, nije kao da Glaive to sigurno zna, ali je bilo mučno gledati ih na te strani na trenutke, jer jest. Oni krene loše i ništa se ne dešava. Ali su imali ono... baš dobro te strane proti G2-a, na Ancientu. I CT stranu. A nije imalo mnogo prilike da se, pošto su te strane odigali, i malo G2 je silio tu, igra loše CT stranu, ali je stvarno dosta bolji za Astralis nego u proteklih. Ono, pljuvali smo i svi. Meni se sviđa što to što mi se deluje kao promjena, kao neka Trace-ova promjena je kada nešto ne ide i tipa izgube jednu, dve runde, ide neki rush. Što ja mislim da možda Glaive-u nema običaj da proziva ili možda mu se ne sviđa da tako odigraju rundu, ali nešto i uglavnom im prođe što je najgore. I malo bleme smanjuju, brate, bait. Jeste? Malo. Malo više. Brate, malo više. Ne, jeste, ali da li one da... Ono, ali on prati, izleti, raširi, ja se začudim, zato što čovjek raširio, jest, nemoguće. Imaju neke specijale ili opet da on raširi prvi i samo, on bukvalno ode i ubije prilik. Da. I to su sad opet dali nešto za njega samopravljeno ili šta, ali jeste, slažem se ja. Dosta manje, posebno baš kada si pomenuo onaj podcast rani kad smo ih pljuvali, baš po najviše zbog njega. Jer on ostane posljednji i ne radi ništa i tako 15 rundi na te strani, ali izgleda i on dosta bolje. Imperial Spirit. Uf, zanimljivo baš. Pa ja ću kažem Imperial, iskreno. Ja svi složili za Stalis, jesmo. Da. Ja ću kažem Imperial. Ja ću reći Imperial. Ali... Dobre si rekao, ne sviđa ti se ništa oko Spirita i šta sad? Imperial. Pa ne zato što imamo ti ja ono... Imamo. A ne možeš zero. Da li FNX osvaja Major? Ja bih iskreno baš voleo zbog priče, jer bi baš bilo onako nekako... Dobro, priča i bit da osvoji Major. Što? I on ima dva Majora... Aha. A dobro, ali ovo je već ima jedan. Jača priča. Ovo je drugi. Ovo je jača priča. Jača priča. Ovo je realno mnogo jača priča. Last Dance, ovo ono. Za to su, znate, kao da ovo je, sad nas trojica. Ovo je bio bi ekvivalent onom OG-evom osvajanju International. Realno. Realno bi. Jer dolazi Imperial, napravili su taj The Last Dance, sklopila se ista ekipa sa bez šta, dvojice igrača, jel? I dođe FNX, pogotovo što je FNX takva faca kakva jeste, realno, i osvoji treći major. Baš bi bila priča, iskreno. I samo zbog priče ja bih volao da tako nešto se desi, ali mislim su šanse baš male.
Ja ne znam šta mora da se desi, ono bukvalno neka sudbina, pa da oni pobedi. Ma nema šanse. Playoffovima, ako, dakle, ma ne, nema šanse. Ali Imperial dobija Spirit. Mibr, outsidersi. Ja iskreno ne znam šta da očekujem od ovog meča. X. X, da. 0-0. Ja mislim da mogu outsidersi... Pa ne, outsidersi bi trebali, ali ja ne znam šta se dešava sa outsidersima, iskreno. I ništa mi se ovo ne sviđa što se priča da će Jekindar ide, neće Jekindar da ide. Idu Jekindar ide, glasine se kruže, nego da. Neću podcast to pričam, šta znam. Gde bi mogao Jekindar da ode? Jer priča da će kažeš? Ići posle mene. Koje su glasine, da čujem? A nećemo, ajde. Glasine su ako se Jax ne dokaže da bi mogao u G2. Ne, ne. Ne, šalim se, lupio sam, ali... Navi, brate. Navi? Pa, to ima Navi, to sam ja čuo. Navi. Da je to iz... ima Navi više smisla. Navi. Nisi dobio adres. Pa pazi, niko neće dobiti adres. U pečurku da ne bi mogo delo postalo. To sam ja čuo da bi mogle budu neka, pošto je bio glasina da bi Elektronik i Bumić mogli da završe svoju karijeru u Naviju posle ovog majora. Ja ne znam što se dešava po tom pitanju. Pa ne znam ja da li je sad to malo... Vidim su sad otišao na bootcamp. Da, vidim i ja da se to nešto malo smirilo. U jednom trenutku je delovalo kao da je to definitivno na njih odlaze, ali čini se da... I svi su prvo rekli pa da, zvaće nekoga iz Outsidersa. Jer je i kod njih... I onda se odmah pojavilo Jekindar i izlazi ovo ono. I oni da uzme koga god. Šta, ostaje im jedan od dvojice Kazahstanaca, Bastera ili Kikert. Ali bolje... Ja bih rekao bolje Kikert nego Buster. Onda ko da vodi tu Simple? Kikert. Ili Simple, realno Simple ih je vodio. Ja, bukvalno Simple kad bih vodio. Ljudi, prošlo je 15 minuta. Ajde. Stvarno je šokiris kako na Major nije otišao Mutiris. Meni se to sviđa. Yes, iskreno, like. U sekundu. Ima baš nekih... Katastrofa. Svake noći mrak kad padne na gutan se bombi sa banane. To se i ne rimuje čak. To se čak i ne rimuje. Samo sekundu. Svaki put se staku u glavu obilo kada Migzi naglas kaže ozbiljno. Ni to se ne rimuje. Ja, čekaj, ćemo da odustanemo od ogrimova. Čekaj, ima jedno koje mi svidelo. Samo sekundu. Lape za tebe. Jeste. Dodir ljafove levice me deli od adresa stevice. Ne kapiram. Pa nema smisla. Da se mislim da je Mutiris pobedio. Mislim da je Mutiris. Da. Svaki jutro kada sviće, nadam se za Faceit bolje bit će. Mutiris, a? Realno Mutiris. Najgore ima i smisla, zato što su ispali onako kako su ispali. Jeste. Ajde tamo, uzmi čoveku. Hoću. Dobro. E-mail, kontakt. Nešto, javite se na Instagram. I ostalo mi je, šta smo, i dan ništa nismo rekli, mi je bro Outsiders. Outsiders, ja sam rekao X, brate. Ne može. Pa ja ću da kažem Outsiders. Ja ću reći... Ajde, čisto je to, ali nisam nešto ubeđen, iskreno. Outsiders, Jekindar. I Ants i 9Z, sve je to lepo, ali... Ants, Maden u full fokusu. Ostalo nam je još neki pola sata. Produkcija, možemo da radimo pike, možemo? Ajde. A sa ona još dva dresa ništa? Pa dobro, evo... Jedan posle... Je li jedan, Veljo, je li jedan otišao? Jeste. Imamo još dva. Još dva. Ako se ja ne varam, produkcija, takav dogovor. Jeste. Dobro. E, a ko je otišao? Oni što ti rekli? Je li Liquid? Liquid. Može jest. Liquid. Dobro. Jeste. Dres ste, to je više nije, ali... Nije, ali... Ali... Neki Liquid. Šoks. Ševe, ti si nam gost. Hoćeš da ti ili... Ajde, ja ću. Ili nije fair sam i u čapri. Sam ništa. Ja probim led. Ma mogu i ja. Dobro, ajde. Rekao si da nemam tremu, da nikad se imam. Hoćeš prvo 3-0-0-3 ili ćeš ali, ovih koliko? 3-7? 3-0-0-3 prvo, ajde. Samo što... Ja stvarno ne vidim ništa. Da li možeš nekako da mi je kao... Aj, ovako, iz glave ću. Možeš? Može. Kao Navi. nek bude onda ovaj, ja se izvinjam što ste prekinuo še, nek bude ovaj za YouTube chat, da ljudi na YouTube-u. Može, može. A da imate 15 minuta. Možda imaju više talenta nego ovaj ovamo. Uznam se u to. imaš NCG2, Forze, Astralis, Vitality, Mibr, Imperial, Bad News Eagles, Eternal Fire, Spirit,
A Outsider se... teško mi je da pogledam. Complexity, HC, Renegades, Renegades, Liquid i 9Z. Bravo. Wow, Complexity se vidio. Hoće pa prvo 3-0 ove godine. Ne znam ti kako. Aj, 3-0 ću staviti NC. Dobar pik, bravo. Dobar pik. 0-3 ću staviti Renegades. Dobro. A dole stavljam G2. Dobro. Astralis. Vitality. Koga još imam? Imam, fali mi... Imaš tu Outsiderse, imaš Complexity, Liquid. Liquid možda, da. Outsiderse. Complexity, Liquid. Samo da razmislim. Imperial, Mibr, Forza, Spirit. Imperial. Zbog priče. Sviđa mi se. Ja ću ih staviti. Koliko ostalo još? Još dva komada. Dva, da. Od kojih? Pa, neki Liquid. Forza, Mibr, BNE, Eternal Fire, Spirit, Complexity, IHC, Liquid, 9Z. Jasno. Pa tipa... Ovo smo ti namontirali ovaj... Da, jest, hvala vam. Ugao ti nije baš... Miniraju me ovdje. Jeste. Pa realno u ovoj postavci... Neko te sabotira. Mislim da Liquid moraš da staviš. Liquid ću staviti, ajde Velja. Zapu. Neću ti... Je to zbog dresa ili... Pokušam ti pomognem. Pošto od ovih stvarno ekipa koji su preostale... I eto, neka bude... Force, ajde. Dobro. Dakle, screenshot... Ovo su Ševovi pikovi. NC, Renegades, G2, Astralis, Vitality, Outsiders, Imperial, Liquid i Forza. Zvuči realno. Što da ne? Realno. Ja duše cenim da bi mogli ovi da prave opet. Oni su standardno dobri na majorima Spirit i Forza. Ja moram izabrati neko od njih. Ako ne i obe ekipe, iskreno. Ja cenim da Južna Amerika, ajde sa izuzetkom Imperiala, ne dajem neke šanse ni Mibru, ni na njiziju, iskreno. Velja, hoćemo ja i ti paprikame makaze. Ajde, slobodno ti, ja ću posljednje za kraj. Šta? Ajde, najslađe za kraj. Najslađe za kraj, što sam rekao posljednje za kraj. Ništa, ajde da vidimo. Mislim da, možda si, sviđa mi se tvoj NC 3-0 pick, ali mislim da je tu... Rizično. Pa ne, nego NC realno prolazi dalje. Zašto bi stavljao 3-0? A, da, što da će više bodova, Madenko će da ih... Ja ću da stavljam, mislim sam ovo odlučio juče s produkcijom da je to dobar pik za 3-0, što ima Astralis 3-0. Zato što Astralis nisam 100% ni siguran da će da prođu, a ako budu igrali dobro, ima šanse da budu 3-0, za me? Pa da. I onda ne moram da ih stavljam dole, jer nisam siguran, može se desiti da oni budu katastrofa. Ukrasi mi. Nema vese. A 0-3, pa ne. Najnizit ću stavljati. Volio bih jako da stavim Complexity 3-0, ali čisto zato što eto, toliko ih baš ne... Miš 0-3 Complexity. Da. Ali ne mogu, ne može. Ma da možu, što ne možeš? A dobit će oni neke Renegice. Pa realno, ili Renegice ili IHC, a? IHC, da. Da. Staj IHC da me ne kopiraš. Ne bude. Pa da. Ajde IHC neka bude. Ma da uzet će oni. Koga? Na Juri će nekoga. Pa na Juri će nekog best of kids, a? A dole idemo redno, ono, NC, G2, Vitality, Imperial, zbog priče. Idemo, Imperial, samo jako. Liquid, Outsiderse, mada... To je sve isto, a? Isto. Pa mislim. I sad ću se beraš ili Forza ili Spirit. Kako kopiraš, stavit ću i Forza i Spirit. Pa vidi, razmišljaj se, mogu da skinem Outsiderse, nisu mi oni baš... Pa znaš šta znam, i taj Liquid je čudan. Treba se stavim BNE 3-0. Misliš? Šok bomba, veruj mi. Ma ne mogu be kakav Forza, kakav Spirit, šta je pričam. Neka bude poslednji pik. Sad sam, idem sve kontra onoga što sam planirao da kažem. Pa ne, nego... Produkcija, poslije ga šta je rekao. Sve što sam rekao... Sve će pasti u vodu. Rekao sam Forza i Spirit, sam mi se ne sviđa to uopšte kad malo bolje razmislim. Čak naginjem ka tome da stavim i Mibr. Ne znam zašto. Pa dobro, što da ne. Ili Eternal Fire. Ti baš ne veruješ Eternal Evo, Fire, a? Da. Pa neka bude Mibr, ajde. Još malo Južne Amerike, šta fali?
sve kontra od onoga što sam rekao da ću ti izaberem. Dobro, nije ovo loše šta? Screenshotujte ovo. Tako je. Ja neću odigrati ovako kad budem igra kući. Astralis ide po svoj peti major. Prvo ste počuli ovdje. Šalim se, ne idu, ali bila bi i to priča. Config je izložena na maks. Da. Pazi, kao Feniks se dižu, igrači Astralisa osvajaju, baš super priča. Malo gore nego FNX-ova. Da. Jer ipak je on... Što je on FNX? Mislim, najbolja priča da Nikola opet igra finale. Mislim da je najbolja priča da Nikola osvoji među. Da, to bi baš bilo. Danas je okačio Torin tweet kao glasanje kome treba major najviše. Nikolu stavio je Karigana, stavio je Liža i Zago. Jer niko od njih nije osvojio major. Realno ja bih naravno voleo da Nikola osvoji mimo tog glasanja, ali čini mi se da je ovo major koji Karigan negde mora da osvoji. Ima dosta velike šanse. Da, da. Ovde su oni favoriti, realno. Da. Mislim, nije baš zahvalno biti favorit na majoru, jer svi očekuju da ti pobediš, a pritisak je veliki. Ali realno ljudi osvojili Katovicu, osvojili SLO Pro Ligu. Ovo bi trebalo bude to, jel da? Just, just. Navi nešto nije. Pa, mislim da će Navi, ja mislim da bi Navi mogao lako da igra finale. Ne vidim pa ja... trebalo bi. Da podignu. Da. Ajde, to ćemo za kraj, pošto je ovo tek prvi stage majora, da još porazgovaramo za kraj ko pobeđuje i to je to. Ajde. Veljo, si smislio? I šta, daj meni dok si ti ajde biraš šta. Ajde, pa mislim... Je li ima nešto? Ne. Ništa? Ništa dobro, a? Pa ništa dobro. Sad ću sve da vas iznenadim zato, da ne bude kopiranje, ja sam taj lik. Ajde. 3-0. Outsidersi. Motaj kabla. Šta je sad? A, Svojiću. Tako je. Ne znam zašto ne veruješ. A u koga veruješ, tačno, izvini? U Jekinda. Oni ne veruju sami u sebe. U Jekinda. Jesi obratio pažnju? Kosova, ja. Prodaju čoveka, ekipa se raspada. Dobro, zato će on sada da dođe ljudi da odigramo se u ovoj tuneli. Ne, čekaj, ovo je u stvari The Last Dance, jel? To je Last Dance, to je ta prava priča. 0-3, stavio bi Imperial čisto da ti kontriram, ali neću. Staviću 0-3 Renegade. Copy-paste. Loši su, stvarno su loši. Uz dužno poštovanje Australijancima i Spanđuru, baš su loši. Prolaze LTNC G2. Astralis. Vitality. Stavi Forze. Stavi Liquid. Uf, ovo je jedno mesto. Complexity tvoj, čuvaj. Da. Stavi Complexity 0-3, šalim se. Pošto najgore stvarno bi mogli oni do 0-3, ali stavit ću... Eternal Fire. Au, Xantares pick. Xantares pick, bukvalno, Ferrari pick. Pazi, ovo ne izgleda ni malo nerealno. Ovo je skroz korektno. Ako želite da dobijete Diamond Coin, slobodno iskopirajte sada dok još ima vremena. Samo, pogodiš sve. Pa nisam uopšte vratio pažnju, iskreno čitam ove... Vraći. Se mogu nazvati rimama. Pa pazi, ljudi daju sve od sebe, ali to nije dovoljno. 3-0, dobro, ajde, 0-3, okej, okay. NCG, dobro. Čakaj, neko ti fali od ovih... Nećeš staviti Imperial, stvarno. No, kontrira. Kakav si ti? Kakav si ti čovjek? Ti ništa. Kako? Ma ljav klasičan. Imali smo ja i on opkladu još na startu godine. On je rekao, to jest ja sam rekao, da će Imperial biti mnogo bolji nego Zero Zero Nation. I mislim da sam za sada daleko... Biće sigurno bolji. Ja ne znam kojom logikom vam misle će Zero Zero Nation biti bolji. A dobro, imate Vinija. Ejde. Aha, pa ti imaš dvostrukog najboljeg igrača na svetu. A dobro. Bivšeg. Ja imam BSM-a. Cheatera. Ja ništa. Šta ovo znači, šta se dešava ovo? Ništa. Nema ništa, a? Pa ima razno raznih, neki nisu daj za nešto, baš ajde. Program. Daj nešto, ajde. Najbolji kanter na sceni do godine Major na Reni. Imamo pobednika. Javi se na Instagram TV Rene Sport. To će ti sad ovdje odrediš, ja ne znam kako iskreno. Pa ne, samo reci čoveku ovo što sam ja upravo rekao. Ili pa ti si rekao već. Ponovite samo. Evo, javlja nam se tvoj kolega iz Antwerpena. Oh. Miloš Krstić.
Miloš Krstić je tu. Tako je. Veliki pozdrav za Miloša. Pozdrav za Fira. Vidimo se uskoro, Miloše. Evo, dolazi šef za koji dan. I toliko o ovom laptopu. Ne znam šta se desilo, ali tu je... ima tu još nekih. Šef Svojić i Ljafil sme da krene iku, ovo je Arenin Trio Fantastico. Dobro. Bolje mi je ovo za Major, ali ajde. U Imperial svoje polažem, ja nade neće valjda pikim zbog toga mi padne. Pazi, verovatno sve ukupno hoće. Rekao bih bolje nego Twitch. Pa, s obzirom da sam ja Twitch čovjek. Dobro. O, malo crmota. Ali ne, ja mislim da imamo pobjednika. Tako da, čovjek koji je napisao za do godine Major, nek se javi na Arenin Instagram. Tako je. I bit će to. Šta kaže produkcija? Koji dres? Aha, važi. Biće mi brdres, kažu. To je još jedna ekipa smeđula, tako je. Ko navija za Brazilce. I ostaje nam još jedan da podelimo. Tako da imate još... 15 minuta. Da, desetak minuta, 15. Pa da vidimo još neku najbolju. Tu ćemo, tada ćemo dati šefu telefon, pa će on da nam pročita nešto. I ništa. Ostalo nam je još, mada nismo na kraju vidjeli one ekipe koje ostaju u Legendsu, ali mislim da znamo. Tamo osam ekipa, tamo sve one koje bi očekivao. A Big je baš iznenadio. Jedino kao ekipe koje bi možda menjao, tu su Big i Copenhagen Flames. Ali, realno, to je osam najboljih ekipa. Tu je Navi, tu je G2, tu je sada već. Nije G2? Nije, pardon, nije G2, ali... Navi, FaZe, Heroic. Tako je, Navi, FaZe, Heroic. Tu je... sada već Cloud9. Imamo Copenhagen Flames, Big, Furiu i fali mi jedno ime. Pomoć publike, ako može u četu. Pomoć je produkcija. Uglavnom, da, Big i Copenhagen Flames su malo onako iznenađenje, ali osim toga rekao bih sve to, sve te ekipe zaslužuju da budu tu. Big očigledno nešto dobro radi u posljednje. Šteta je što nismo videli za ove kvalifikacije za Dallas Favena, pa nisu uspeli da prođu, imali su 2-3 a prođu, ne znam da si ispratio, ti si radio prvi. Vidio sam da je Maus dobio 2-0. Maus je igrao jako dobro, moram priznati. Šteta je možda, eto, šta smo rekli, šteta, nema OG-a, nema Mausa, nema Entropika. Da. Entropika, ja mislim, možda i po meni najveći iznenađenje što nisu prošli. Da. Jer... A kad vidiš tu njihovu grupu, osim njih, sve ostale ekipe realno ne zaslužuju da budu na majoru. Tako je. Oni su jedini ti koji bi možda trebali da se nađu, ali... Mislim da je Entropik baš onako u nezahvalnoj poziciji, a to i oni su nam svratili ovdje bili do Beograda baš pre Armara, ili posle. Da, mislim da su bili pre. Tačno pre. Da, oni su bili grupa B, pa su bili ovdje dok se igrala grupa A, ali... meni su oni u onoj poziciji gdje dokazali su da su dobri, sad treba da se dokažu da su tier 1 i... I fail. Pa ne samo to, nego moraju da odigraju jako dobro da bi rekli ljudi Entropik. Da. A ovako oni se ne kvalifikuju na major i svi će kažu ovo Entropik, podbacio. Ja ne znam, oni moraju da krenu da bukvalno ono, završavaju top 4, top šta znam, 6-8 da kažeš, pa kao da ljudi kažu da je Entropik. Varira im forma mnogo svih pet igrača, rekao bih. To je, mislim, najveći problem. Jer kako prođe turnir, na jednom turniru vidiš polupaju, ne znam, Forester i Krad, na drugom turniru polupa Lucky, na trećem polupa Elijan i Nickelback. Pa eto, sad kad si pomenuo meni, što on kaže, ako se već, meni na primjer, jedan Virtus Pro rasprodaje, odnosno Outsiders, ja se izvinjam, da se pokupi neki igrač. Možda, ne možda Jane umjesto Elijana, ali neki, zašto ne, neki Buster ili tako nešto. Ja mislim za Bastera ili za Jekindara, za Flita, mislim da može se nađe mesto u Entropiku sigurno. Da, za Flita, da. Sigurno. 100%. Mislim, uz dužno poštovanje Lucky-u, i znam da smo imali IT ovu raspravu još jednom. Meni jednom... Lucky na momente baš pokide. Ali na momente? Pa, ja bih Lucky-a menjao odmah za nekog boljeg igrača, sigurno. Da. Sigurno. Znaš kad je Lucky pokido? To je u najgore mogućem trenutku u SL Pro Ligi proti G2. Da. Čovjek odigrao meč života. 85 fragova. Meč života odigrao. Ne znam, sećaš se, da. Na Vertigu je čovjek sam odigrao. A takvih mečeva ima možda na prste jedne ruke da nabrojim. Tako da, ne znam. Dobro, minus Lucky. Maus mislim da ništa neće menjati, jer su realno već skoro promenili, samo što te nisu uspeli da se vrate. Sad ti si rekao da očekuješ od G-a da nešto menja, ja ne znam. Ne bi trebalo promeniti. Pa... Koga da promeniš to, realno?
E, evo, potvrde iz produkcije. Ovo smo saznali još pre sat vremena. za Emija da je postalo javno, Fiš. Tako da je zvanično Luka Vuković postao deo Kolesea. Ja ne znam sad kako izgovaram. Da li izgovaram to ime ekipe? Koles. Pravilno. Feed me, moj coach. Tako je. Tako da, ajde vidimo. Koja ostatak tu? Robin? Puna podrška od mene što se tiče. Robin Manen. Bio je Tomas, sad ne znam da li dalje. Robin Manen. Emi. Puna podrška od mene što se toga tiče. Emi, znam da mu je velika želja da igra, a ne da trenira. Mislim da bi mogao da dobije bolju ponudu, verovatno da trenira. Bio bi ozbiljan trener. Ne, bit će ozbiljan trener. Ali ja znam da on ima veliku želju da igra i dalje i mislim da može da odigra i bolje od onoga što igrao do sada, tako da samo napred. Šteta je što se sve to kako se izdešavalo sa kontaktom i FPX-om, doduše ajde i korona i sve, se negde poklopilo sa najboljim kanterom koji on igrao. I onda je to ostalo negde neprimećeno. On je u FPX-u igrao mnogo bolje individualno nego što je igrao ranije. Jer treba uzeti u obzir da pre toga nije ni igrao. Odigrao je sa Crazy-em poslednjih par turnira, a pre toga je bio trener godinu dana. Da. Tako da ja se nadam da Emi može da napravi nešto. Ja pretpostavljam da on njega zovu kao in-game lidera, mislim. Ma sigurno. Ne vidim ko bi tu mogao da vodi drugi. To je on i Jackinho isto. Da, Jackinho. Yes, da, je pravio. Da, dobro, ako on može da igra. Mislim, Luka, ako treba neki bolji AWP igrač. Hvala svoj šljapa. Što me hvališ ovde. Ako treba neki nabadač. Neki Manen. Manen. Joj, taj Manen, ja ne znam. Eto, to je bila još jedna stvar koju nismo pomenuli, mada ajde, nije neka vest. Bilo je tu još nekih izmena raznih, ali NiP je, ne znam da li si vidio, NiP je raspustio ovu staru gardu. Akademiju i uzonos. Što je opet i cool. Mislim, meni je to zvuči bez veze jer kao, e, igrali ste aj sad. Ali igrali su, afirmisali su se i sad neki pa novi to... klinci. I one što sam pogledao, ja ne znam ni jedno ime od onih. Ja znam onog temporarija. Što je, ne znam ni jedno. Ali vidim da imaju svi 15, 16, 17 godina. Tako da... Klinci na badači. A to, to su oni napisali kada su okačili cijelu tu vest. To im je jednostavno bio plan. Da dovedu tu igrača, da ih jel te nauče osnovama i čime sve ne, i onda jednostavno da ih puste, da rašire krila, da pokušaju. I tu Sapek, on je na momentu je bio baš dobro. Pa on je otišao. On igra sa GW-om i sa Flashom. Igraju oni Hellslayersi. Da, Sapek već neko vreme ne igra s njima. Stvarno, GW i Flash igraju. Da. Mouse petače, ali će da radi. Flasha i JW imaju već jedno dva mjeseca su napravili su ekipu. Ja mislim da su to negdje. Ko igra? To Sapek i... Flasha, JW, Sapek i morat će neko da im pomogne. Dobro. Evo, čekaj. Imam toliko baterije na telefonu da ti to otkrijem. Ali da, igraju već neko vreme i bio je, znaš da je JW izjavio da ono kako se uredio, što, kako su ga ispratili iz Fanatika. I... Tipa Olof igra. ne igra Olof. Samo sekund. Da, ovdje sam krenuo, ovdje treba da... Hellslayersi, mislim se tako zovu. I da su kao oni tu rešeni, pokazat će oni, znaš. Sviđa što je trebao Kenny da pređe na Valorant? Pa zar nije prežao? Nije, zato što mu nije Riot dozvolio. Zašto? Pa zato što je trebao... Sad ja nisam siguran tačno kako je to trebalo da bude, ali tipa... On je trebao iz G2 da ode na pozemicu u OG na dva meseca da bi igrao Valorant. I kao Riot to nije dozvolio. Ajde opet, zašto? Trebao je da ode iz G2 u OG na pozemicu. A oni ne dozvoljavaju pozemicu? Nisu dozvolili, samo veto. I to je to. Svašno. Flasha, JW, Sapek, Shine i Sveđahed. Znamo svih pet imena, realno. Sveđahed igra već... Pa dobro, igra, ja i ti ga se više znamo sa Faceiter, smo stalno protiv njega igrali, ali evo ga, Leo Sveđahed, 18 godina. 18 godina. A pa to su maltene ti talenti za koje, ko kaže, Fanatik da ih nema, jel? Da. I Shine isto. Isto, on je, ako se ne varam, jednom u FPL-u čak igrao. Yes. Isto, 19 godina. Tako da... Dobro, neka Flaša trenutno... i malo da... Pa, ih nauče nešto. Prenesu znanje. Trenutno 80-ti na svetu bili 62-ti, to im je bila najbolja... Kako ja to ne znam, šok. Pa
Pa ne, a voliš i Flashu i JW. I JW, obožavam. I volao bi, siguran sam da bi ti volao da prenosiš taj duel. Hell Slayers i Fanatic. Obožavam. Ajao, derbi. Derbi šta, njih dvojica bili po 30 fragova sve mape. To jest ne sve, nego dve mape. Teško? Šta? Ali bi bili noževi na sve strane. Eto, to je još jedna stvar koju se priča onako negde da bi mogla se desi. Da li će, hoće, neće, šta će sa Fanaticom? Da se ugase. A bukvalno treba zamene sve. Ali treba, pazi, njima treba totalni reset. Znači, njima treba BAP, gasimo CSGO sekciju na 6 mjeseci. Ali bez preterivanja. Pusti krim za čovjek, neki ide ne traži, ovi neki idu u koalesce, ovi Britanci. Mislim, sad će biti s Emicom onda. Što to radiš? Šta? Pa da, Emica pokaže Aleksu kako se igra igrica i kako... Pa mislim, ako mu do sad nisu objasnili. A ovaj može da vodi samo za Ivua. To jest ekipu koja igra za Ivu. Meni bi tu eventualno bilo jedino žao Krimza i Mezija. Mezija koji stvarno pokazuje da može da bude jako dobar, a Krimza mislim da je svima jasno zašto. Jel? Krimza je... A dobro, ali to je pitanje, ajde, Jekindar, stvara se ta neka unikatna prilika zbog situacije sa Navijem da ode negde, ali to ti je kao mnogo dobar igrač, ali gde? Realno dobro bi bilo za njega da ode u neku mnogo dobru ekipu. Za koga priča? Za Mezija? Za Krimza, na primjer. Koja ekipa je dovoljno dobra da kažemo super za Krimza, a opet da kažeš i kao Krimza ih je pojačao. Nipa. Zašto? Umesto što... Ja bih tu volao iskreno Device da se vrati. Pazi! Da se, pa da. Vrati se Device da se umesto Lopovića dođe Krimzara. I šta, izbaci Jestaga? Jestak, da. Ja bih izbacio Jestaga. Ja ne bi. Ja mislim da je dovoljno device. Da se vrati Device i da ostane Jestak umjesto Plopskog i to je dobro. A što je najgore, kad smo gledali NiP? Skoro igrao je Blast. Blast. Igrao je Blast. Igrali su Blast. Blast. Plopski igrao dobro. Da. Ali bez sve šale, Plopski igrao dobro. Bro, ali ima on tako, ja ću da odigram jedan ne, mini turnir. Ja mislim da je moguće da je zbog Brolana. Da su se malo... Brolan je mašinić. Da je malo motivacija, znaš, svima porasla. Jer ipak je došao i došao je Brolan. Sad su opet svi tu... Verujem da je Brolan mnogo veća motivacija, jer i on igrao dosta sigurno. Dobro. Ali... Izvolite, Ševko, baci pogled na neke... Da mi pričamo o device-u. Šta je sa device-u? Ne znam. Igra na Faceit. Igra Faceit protiv mene. Da. Skoro, to sam pričao njemu i Lešku. Nije skoro. Jel smeš da prizraš? Evo sme. Mislim, ne zbog... Ispred kuće, metar drva, ti si ševe, moja ljubav prva. Pazi, ako ti hoćeš, ne. To je pobednik. Ima još malo. Dobro, dobro, ali dobar kandidat, moram priznati. Napokon smo saznali šta je rima. Tako je, tako je. Ovo je bilo, pazi, ovo je bilo prilično dobro. U dobrom pravcu ide sada. Jeste... Treći dres. Niko osvaja major, neće biti teško, vi ste bolji kasteri, ne treba vam Leško. Đorđe. Mislim da ovo drva mislim odpadaju. Da ovo... Mislim da ne smemo da izaberemo ovu rivu. Jeste. I šta, device gazi face to? Da. A se nikom ne javlja, znip. To sam isto čuo vamo. Opa. Da, niko imao pišu kao niko ništa. Sina? Pa, nema nikakar. Igra sa drugarima face to, sada. Ne znam. Jel to im se? Malo je iskreno tužno i u isto vrijeme zabrinjavajuće što se dešava s tim čovjekom. Ako je to istina, to je baš ono šta da se zapitaš. Šta devojka može da uvijek čovjek? I našao novu devojku, to je isto. Ovo, a? Da. Jer nije Emilija. Pa ne. U kojoj državi živi da znamo u kojoj će ekipa da znamo da nije. Možda ova Smujna ide u Estoniju. Pazi, ako je iz Amerike, može u EG. To bi im bio dobar početak. Jeste. Može ili... Pa može i u Parti astronaute umjesto... Prvna lona. Džonđija. Džonđija čovjek ima najveći ali procenat recimo, entry fragova. Ali ako i dalje u Švedskoj može u... Mada ne vero da bi to ni dozvolio, ali u Fanatic. Kreće novi Fanatic, gradi se od device-a na dalje. Ja mislim da on ima dve opcije. Ako bude, znači, ili će ostati u Nipu, pa čuje se ne javlja, ili ide u Astralis, u nekom trenutku neće, ili će da se penzioniš. Ja ne vidim da on ide u neku drugu ekipu. Evo, ovako šta, poraza više nema ni u snu, ovo je naš major, napred G2. Nije loše. Šta kažeš taj? Sve mi se isto ovde... Produkcija, da. Možemo podelimo G2 dres za ovu rimu? Može, a? Može G2 dres, a? Kako ide?
ide poraz, a više nema ni u snu. Ovo je naš major na G2. Realno. Yes. Realno. Yes. Momak. Momak Novak. Novak. Momak Novak javi se. Javi se. Za dres G2. Momak Novak nek se javi pa da podelimo i taj dres. Mislim da smo sa deljenjima dresova za... Vršili? Veljo, ti to preuzmi, ti si taj. I ostalo nam je još par minuta, tamo da kažemo, završna reč, ko osvaja major? G2. Sviđa mi se. Navijački. Veljo? Face. Ha. Dobro. Navijački. Navijački. Ajde, da ne budemo isti klajs. Reći navija, iću se. Ence. Madenko. Navijački. Može, a? Može. Može. Realno, to je bilo... To bi isto bila dobra priča. Jest. To je bila baš dobra priča. Da. Vidjet ćemo u ostalom... Zašto, dosta... nisi rekao Imperial? Ne, ovo je sad navijački. Ne bi imao ništa protiv da to bude Imperial. Zamisli da su Imperial, pa ne bi mogao da... Imperial. Imperial, da. Imperial. Imperial. Kako ti znaš kako se na brazilskom izgovara? Sad ti... Mislim da se izgovara Imperial, pa se izgovara Imperial. A možda ne, možda ljudi imaju neki... Imperial. Imperial. To bi bila jako dobra priča, moram reći. To bi možda bila i najlepša priča da se tako završi, ali šanse za to ja ne znam, mislim, koje su. Mislim da je malo... Zašto za Jens? A brez za Imperiju. Jens ima šansu da igra neko polufinale. Pa ja iskreno, s obzirom... Ne vidi, ja sam rekao Jens i verovatno mi je malo manja šansa nego za tvoj G2 i tvoj Jens i tvoj Facebook. Ali nije baš tako ja daleko. Ja očekujem, ali bez ikakve šale, s obzirom na igru na formu Jensa, ja očekujem njih u top 4. Dosta mi je dobro. Ako manje. Odigraju kao što igrali. Ako odigraju, to je naravno. Već sad naš... Da. Ipak je pa, major i sve, i pa stage. Pa tu je najveći znak pitanja na Izraelcu. Ali opet pogledaj, Izraelcu. Enc igrao final, on je major. Pa da, ali to je ali bio... To je ali bio drugi Enc. Organizacija i Degas, ovo. Jeste, da, naš. Imaju i pesmu, to je to. Da. Ute Duter Belt. Tako Ute Duter Belt. Ništa. Niko nije rekao Navi, ja? Pa. To je nekako očigledno. Mislim, Navi je rekao bi svako prvi favorit. Za osvajanje. Nisam siguran. Ja bih rekao da je Face. Po meni Face, iskreno. A dobro, Face. Verovatno je blizu, ne znam šta kažu kladioničari, ali... Mislim da je blizu. Verovatno je blizu. Ja bih rekao Face samo za činjenicu što su osvojili dva vezana turnira pre ovoga. I zato što su opet izbacili Navi. Prvenstveno, pa onda... Tačno. Tako da, sviđa mi se. G2, nova šansa. Jest. Mora, ovog puta sigurno. Pa ne mora, ali bi bilo lepo. Baš bi bilo lepo. Imaju oni još. Loše igraju, realno. Loše su formi, ali kad pogledaš, generalno svi su loše formi. Niko ne igra sad neki, bar niko RMR nije odigrao nešto wow. Nije. Niko nije bilo fazona ko vidio i kideju. Možda Cloud9, nisam ih pratio, nisam gledao toliko, ali ono 3-0, kakvi su mečevi imali, ne mogu. Dobro, i oni su, ali, makar ono što mi što smo poslije gledali, oni su se mučili. Pobeđuju oni, ali nije to ona njihova prepoznatljiva igra. A svi nešto igraju slabo. Jeste. Realno. Ali mislim da G2 mora, a to je to, nema što. Jeste. Ova je prilika, ja tamo, ludilo, ovo sviđa mi se. Publika, playoff, Ševko radi, oni nabadaju, znaš. Tako je, pritom su stekli malo iskustva igrajući Katovice i sve to. Monesi nije dalo da mu bio problem, ali... Da. Monesi ne remaru nešto slabije, iskreno. Jeste. Baš je... Ali opet, moramo da razumemo njega 17 godina. Logično da će imati nije bio kući dugo, znaš. To je skoro bilo priča oko njega, da li će ići kući, da li nije neće. Otišao na kraju. Pa nije otišao i ja sam ne znam zašto setio se oba mučno koji je u kompleksiju, koji je otišao iz ekipe samo da bi mogao da ode kući. I sa druge strane Mali koji je u tom trenutku još mlađi od njega, ako se ne varam. U Monesi? Da, oba ima 18. Oboje ima i više, mislim da ima. A da, oba ima 18. 19, da. Monesi koji je 17, koji kaže u intervju... voleo bih da odem kući kao nisam bio, ne znam, mesecima, ali ako treba da idemo na bootcamp, idemo na bootcamp, neću idem kući. Svakom učastu. Drugačiji mentalitet potpuno. Ali ja kad vam kažem, easy for ends. Let's go G2. Da mi gasimo ovo. Ševe, radi stream večer. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ako ne, Ljav će preuzeti. Ako ne, imamo još jednog novog, jakog streamera. Opa. Jurić Mladen. Opa. Neko će upaliti se. Ja da ti ne vidiš mene, ali dobro, okej. Ti se namještaš već šest meseci. A proces je to. Ne, evo, iskoristit ću priliku što tebe nema. Pa malo, da. Ponedeljak da upalimo. Može. Ne znam, ove satnice, tamo negde predveče tamo. Može? Može. Evo, za sve one hejtere što kažu da neću paliti u ponedeljak. Može čak, hejtere što mogu diskodati. Čak mogu ja da igram s tom. Može. Od Ante. Imaću komp sobi. Može. Ljafe, ponedeljak uveče.
Može. Zvaćemo mlađu i čak ću igrati. Da, doktor može. Direktor i to je to. To je ta, ne mora baš Leško. To je ta petorka za premijerni stream. Znam da se samo ovdje reklamiram, ali šta sad? U svakom slučaju, hvala vam što ste nas pratili. Čuli ste, dobijaju Major ili G2 ili Phase ili NC, pa vidjet ćemo ko će biti u pravu. Screenshotove smo valjda uhvatili onih pikema, pa ćemo sigurno pratiti i situaciju tu da vidimo ko će biti bolje. Možda, s obzirom da nećemo imati podcast, ti ćeš biti u Belgiji, možda za sljedeći stage da se na tim možemo piku nađemo čujemo. Negdje da se možemo dogovorimo. Se čujemo. Možemo. Da vidimo kako ide proces. Možemo. Ko pogađa najviše. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji. Pratite Major, navijete naravno za svoje favorite, a mi se što se tiče Kantera vidimo za IM Dallas. Pre toga, verovatno još jedan podcast da slavimo kako je Madden došao do titule na Majoru. Niko. Go now.